Formiranje raketne koalicije evropskih zemalja za slanje oružja Kijevu bio bi samoubilački korak, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Ova koalicija će uključivati isporuku oružja dugog dometa za duboko ulaženje u teritoriju Ruske Federacije, što je samo po sebi samoubistvo, ako se sve to potvrdi, ocenio je Lavrov. Također je napomenuo da se razgovaralo o slanju vojske zapadnih zemalja u pomoć Kijevu, iako NATO ne želi da uvlači celu alijansu u sukob. Čini mi se da bi oni koji takve misli, ne samo što iznose, već čak sebi dozvoljavaju da ih i pomisle, trebalo da koriste tu glavu za racionalnije i za Evropu bezbednije misli, zaključio je Lavrov. Lavrov je poručio da ne treba pridavati preveliki značaj konferencijama evropskih lidera o Ukrajini. Broj zapadnih konferencija očigledno raste, pokušavaju da nadoknade sve manji interes i dramatičan pad finansijskih mogućnosti za održavanje režima Volodimira Zelenskog. Francuzi i Emmanuel Macron su preterano oduševljeni sazivanjem ovakvih događaja. Ne bih im pridavao preveliki značaj, rekao je Lavrov, a prenosi Sputnik.